Košarka je bila život 27-godišnjeg Nenada Ćirića iz Zaječara. Još kao dečak dane je provodio na igralištu u svom naselju. Kasnije ređali su se turniri, utakmice, medalje, pehari. Ispod tog koša stekao je prijatelje za ceo život, sa kojima je delio i dobro i zlo. A onda je, kako to samo život ume da izrežira, na sport morao potpuno da zaboravi. Jednog jutra sam ustao i počela su prvo usta i leva strana lica da mi trnu, da bi se nakon dva dana javila noga da mi utrne i leva ruka. Onda mi naravno ne pridemo tome toliki značaj, jer je, ajde, to je napor, treninzi, jer on je fanatik, on je dečko koji je 10 sati dnevno trenirao. Međutim, to sutradan još gore, preksutradan još gore. Dijagnoze, to stoji ovde i ovaj, u ovom papiru, znači kavernoma trunci cerebri. Znači da je to ta anomalija na mozgu, na tom nervu, znači to je urođena stvar koja se sada manifestovala. Lekari u Nišu Nenadu su na vreme spasili život, ali kada se bolest posle 18 meseci vratila sa još težim simptomima, preporučili su lečenje savremenijim metodama. Taj aparat se zove Gamma Knife i kaže da je to jedino rešenje da se ukloni i da nemamo više smetnje. Sa tom operacijom mi rešavamo njegovo pitanje. Dao Bog. Cela porodica Ćirić veoma teško podnosi pomisao da i najmanji napor za Nenada može biti fatalan. Evo. Meni je sada teško jer jednostavno mi smo navikli da u porodici živimo taj eto neki normalan život, bez stresova, bez napora. Ceo život živimo sportski, Nenad je sportski tip, ne pije, ne puši, znači skroz je sportski tip i da ga ovako nešto zadesi niko nije mogao da vere. Prvi put kad mi se desilo to, jednostavno nisam mogao da verujem da se to meni desilo. Jednostavno nisam mogao da se pomirim s tim, nisam mogao da spavam, stvarno mi je teško mi je bilo. Akcija sakupljanja 10.000 evra za Nenadovo izlečenje ujedinila je ceo grad. U želji da ga razonode, ali i pomognu, njegove komšije napravile su mu malo iznenađenje. Alo, brate, čao, šta radiš? Ništa, gledam televizor kući. Ajde, siđi dole na terenče. Važi, evo, samo da se spremi se lazim, ajde. Važi, brate, čao. Ajde, čao. Upravo na igralištu gde je stasavao, prijatelji su ga sačekali i odigrali nekoliko basket utakmica u njegovu čast. Momentalno smo se svi organizovali, napravili event, pokupili. Dosta ljudi su se prijavili, dosta ljudi su došli da ga podrže, jer on je ipak naš komšija. Ja lično ga znam od malena, išli smo zajedno u obdanište, tako da mi ovo mnogo znači. Znam, on je jak sportista, tako da će sve da pregura i izgura i verujem da će vrlo brzo sve biti kako treba. Sada, kada zna da je zdravlje vrednije od svega i kada se uverio da ima mnogo pravih prijatelja, Nenad Ćirić se nada da će njegova priča dirnuti i ljude koji ga ne poznaju, ali su svesni koliko je teško živeti sa saznanjem da si bolestan i da ti budućnost zavisi od toga da li ćeš uspeti da sakupiš dovoljno para za izlečenje.